Počeli smo se, gušimo, četvrta, neće od evo zoji. Ovo je valjda bubanj potok, valjda. Idemo, stotka ljudi, gledaj kako varira, gdje se ga pustim. Opa, stotka! Noga na gasu, stotka! Lele, meni mi rad kap mi spala, bre. Krećemo s ovu moju besnu mašinu za Beograd, glavni grad. Samo da zakačim, znači gledaj priču sad. Šta sam nabavio? Guma rezervna, znači posle Makedoniju. Ja bez dve gume ne idem, brate. Znači ovo sad kačimo. Kačimo na gepek. Razumeš ime. Sad će ga i vržemo. Vržemo, vržemo. Da go ne jurim po put. Jer ipak idemo na autoput, ljudi. Sve šta sam prešao sa penca, znači sad prelazimo sa fiću. Tako da ko nije gledao, neka pogleda. Jer ima šta i da vidi, bre. To nema da mrdne. Mi idemo dalje, idemo dalje. Idemo, bre, lagano. Ljudi, ako hoćete da kupujete kola ili tako nešto, znači obavezno ih proverite na Car Vertical. Car Vertical je sajt na kojem imate celu istoriju vašeg automobila. Evo, vidite, uđete na njihov sajt i unesete broj šasije ili BIM broj, braću. Evo, dajem vam za primjer Ford Focus. Evo, kilometraža je njemu u redu, krađa nije bio krađen, onda nezgod, evo, bio je skršen, znači imao je saobraćenu nezgodu i sad vi da ste došli tamo da ste rekli dobar dan, ovi rekli nije imao saobraćenu nezgodu, a ovdje piše da je imao, znači ti ljudi što vam prodaju oni lažu, tako da bolje proverite ljudi. Taksi vozilo nije bio, evo vidite, znači istorija od samog početka, proizvedeno Nemačka, Amerika uveženo, onda ide Poljska i onda dolazi u Srbiju ljudi. Kilometraža na ovaj auto nije čačkana, znači dobro je, sve u svemu, nije mu vraćena kilometraža. Šteta, evo vam šteta, znači ceo napred je bio slomljen, ljudi. Znači pogonski sklop, mehanički delovi, šasija, sve je to bilo razvaljeno. Evo imate i prosječnu cenu za ovaj auto. Evo i fotografije, znači 2018. 10. u mjesecu je bio sve slomljen, ljudi. Znači, gledajte vi na što je taj auto ličio. A evo, 2021. je popravljen, prijatelji. Znači, 2021. je osposobljen. Tako da, ljudi, da vas ne lažu i sva ta čuda, odite na Car Vertical, proverite. Uz moj promo kod Perović imate 20% popusta. Znači, link je u deskripciji. Tako da, gledajte, gledajte. Idemo na put. Ja sam srećan baš. Da, da, da. Šta da radimo, braću? Sinkovce, idemo, Leskovac, Niš, Beli grad. I tamo će pevamo, znači, Belim gradom samo tebe tražim. Belim gradom samo tebe tražim. Sad se držimo, držimo, za volan se držim, ja vidite, i napredujemo, napredujemo. Evo ga, Leskovac, Ludgrad, idemo dalje, autoputem E75. Thank you.
čeka nas put od 200 i nešto kilometara. Da li će izdrži Fića, to je već pitanje. Da li ću ja da izdržim, to je još veće pitanje. Ali idemo, znači gazimo samo, jako. Gračin Han, Beograd, idemo pravo za Beograd. Znači ovo je grad Beograd. I tamo će pevamo Belingradom, samo tebe traži. Ja, okvir mi spadaju, svašta nešto ljudi, ali gorivo je sipano, sad možemo da idemo dalje. Gdje je stao ovaj nogu? Aj ću na pumpom gumena. Na ovaj kurac. Na drugu pumpu. Da ne čekamo, prijatelji, da ne čekamo. Nemamo vreme. Idemo bre, gazi Fićka u trećoj brzini. Evo ga četvrta, lagano. Znači, briše, brate, briše ove limuzina, nije ovo neka kanta tamo, razumiješ mi? Ajde da smo živi i zdravi, ko šta nema, nek se nabavi, prijatelji. Grad. Jel smo pa mi daleko je Belgrad, nešto ima od ta dva.
brate, Bugari neki me pretiče, ne može me pretekne. Čemu to? Pića se drži, ali je pitanje da li će da izdrži. Ljudi, koliko mi troši, ne znam, znači svi se pitate, ali znate kako, pokvario mi se nešto ovaj bord kompjuter, pa ne mogu da vam kažem tačno, ali kad ga popravim ću vam kažem, braću. Idemo u levoj traci, vozim na distanci, duge cevi, fantomke na faci, obilazim ovi radovi. Ide garažanj. Gume su proverene, sad samo pomerim kola ovde i to je to. Evo, uzeo sam i šleri. Da se zablagnemo.
Evo, sužio sam se s ovaj đavo, sad nastavljamo putovanje. Idemo bre, nastavljamo bre. Pali ko mina, brate. Ne neka gospođa mina, nego mina kao bomba, razumete? To je ona bomba kad mu zgaziš i ta čuda, a sad ima neke mine što se lažno predstavljaju, one to nisu, to da znate. Bitno da se kušimo još u
ovoj, u sporoj traci idem na distanci. I kamioni me pretiče. Le. Šta ja radim, moram da fuknem u treću, brate. E, treća već ide, brate. Ono naš. Hajde, pretehnite me, pa ja da krenem da pretičem. Sad smo na niz brzo. Ima je dosta. Nizbrdica je moja, ljudi, to da znate, znači ja sam Fiću haram. Čekaj, lud grad. Eno ga Eiffelov toranj. Na brdo. Vidimo ga, čim ga vidimo, blizu smo. Idemo, stotka, ljudi, gle kako varira, gdje se ga pustim. Opa, stotka. Noga na gasu, stotka. 100%, 100%, ja bih sa tobom osto, 100%, 100%, mislim na tebe non stop, 100%, sad je 80%. Autobahn, Hegerbu, znači, to je ko što peva Autobahn, 250, zakucao gas, tako da. Znam sebe, Autobahn je grad, valjda ne znam šta je, da ti nešto nemačko. A ovo je isto na nemačkim pisalo. Je nega, Vrčin, ljudi, sad smo u naplatnu rampu Vrčin da prođemo, da gi damo pare. Vole te še pomando ovaj spokšaja, nega mi do. Da gi damo pare i idemo za Begijalog grad, evo ga znak, Vrčin, Vrčin. Evo, vidiš, u Srbiju, braćo, ima samo putarina na početak i na kraj, nema putarine na svaki, ne znam ja koliko, brate. Znači nije ovo, brate, kuvaj djavo, u Makedoniju na svaki 2 km putarina. Strašno, ali ovde nije to. Nije neki milicajac, šta je ono, ne znam nije, šta je be, brate, ali ne zanima nas. Zdravo, živo. Če vidimo, kraj će kaže. A, pa nideš gleda prvi put. A? Čim si dozde došli vidiš. Bio sam u Makedoniju skoro, bre. Da. Koliko je to je? Pa nešto ga baš ne održava, 1000 pa slabo. Pa, dobro, nije loš, ali obično ga picnu ljudi koji voze. To je, igra. Ne može sve, vat. Dao li ste kartu, viš? Da. 83. Starko Biblija. Slušaj se kvari, ne? Slušaj, pa kvari se. Mora se kvari, to mu je u opisu posla. Sad je prvi za djelove, a? Pa jest, skupi su dosta. Da. Ajde, gledamo se. Ovdje je policija na svakom čošku, brate. Brate, mili. Prošli 1020 dinara, nije mnogo od Leskovac, brate. A pa nije ko u Makedoniju, brate, u Makedoniju sve ono kad sabereš, beži. Haos, lom. Tequila, shorts. Beograd, 14 km. Dobre, blizu smo. Evegu Ikea. Evegi radovi na putu, ovde brate godinu dana rade ovaj put, znači ne znam ja šta više rade, znači još sa penca kad sam išao ovde, ovo je ovde su radili, tako da ljudi molim vas završite ovo malo brže, ne znam da li ste normalni stvarno, koliko se ovo radi, šta se radi ovde ebe brate. Jel, gle sad od ozgo ide kola, pre nisu išla brate. Znači, ipak su nešto uradili, više, odavde negdje ide vodosko preko mosta. Preko mosta. Sad smo bliže do Eiffela, eno ga gore. Svaka čast Eiffelu što je napravio ovaj toranj, ljudi, svaka mu čast. Idemo, Sremska Mitrovica, Novi Sad, nećemo tamo, bre, idemo za Beograd. Centar, to je to. Kamionđe neke, pozdrav za kamionđe,
Sremsku Mitrovicu za Novi Sad idem, isključuje se. Tolika li je gužve, šta je ovo? Lile! Izlazimo nekako u svoju uzbrdicu i dalje treća je brzina i tvoja blizina. Sunce zalazi oko mene, treća je brzina. Zapalio nešto, će upalit ceo Beograd, nije normalno. Vatrogasci! Bežanička kosa, sad smo na kosi, odakle si sa kose? Oni sve tako vikaju. Idemo severne kapije, južne kapije grada Beograda. Mi sad prelazimo Mostić i mostovi na Morači, zebam se, nisu na Morači. Čujemo se na Lasti. Hitno smo stigli u Beli grad. Mora se isključimo na autoput jer ovdje ako mi se desi nešto, ja sam gotov, brat. Mogu se slikam samo ovdje pored, a ovdje u neki spoljni deo pa mogu se snađem. Idemo Lasta. Čim dođe ovdje u Beograd, odmah neki zastoj, baje. Gledaj ti šta je ovo, neka saobraćajka li bila, ne znam šta je bilo. Haos. Gužva je u Beogradu, opet gužvaju se svi. Svi na meni vuku, a ja gledam gdje si ti. Opala. Ljudi, stigli smo u BG Lud grad, znači ja i Fiće, evo ti kamerman ne snimi me. Dozvoli. Lele, meni mi rat kapri spala, bre. Au, bajo moj, viš. Ostao sam ponovo bez rat kapnu, ljudi, a de, ne znam, pravo da vam kažem. Stigao sam u ovaj Lud grad i braću, idemo sad da ludujemo s Fiću i to je to, pratite.